svima, ja sam Marija, dobrodošli u moj novi video. Sa nama je danas Milica sa kanala Misem. I Milica i ja ćemo danas da snimamo BFF, tako pa hajde odmah da počnemo. Prvo pitanje je kada i gde ste se upoznali? Upoznali smo se na baletu, da li mogu da odmah? Ne, da. Drugo pitanje je da li živite blizu ili daleko jedna od druge? Veoma blizu. Da, bukvalno pored. Leđa uz leđa. Eto. Treće pitanje je koje vam je omiljeno mesto za izlaske? Baletska sala. To najviše volite da radite zajedno. Da se blamiramo. Da! Da li imate isti hobi, ako imate, koji je to? Snimanje za YouTube i balet. Koja je vaša omiljena pesma? Pa nemamo zajedničku omiljenu pesmu. Ništa. Išli smo u Afriku. Koji je vaš omiljeni film koji ste gledali zajedno? S obzirom da smo Milica i ja jedino zajedno gledali horror film Conjuring. Eto. Koji je vaš omiljeni selfie? Evo sad ćemo da vam izbacimo sliku. Vaša najdraža uspomena? Da. Da, humanitarna predstava. U parkiću na kojoj smo igrali nas dve. Opišite jedno, drugo, tri reči. Ajde. Paperina. Previše dobro. To su četiri reči, ali nas. Paperina, mak i previše dobro. Da, umreš. Dobri ti si, da, umreš od smeha. Eto, u četiri reči. Kada ste postali BFF? Na zimskom raspustu 2016. godine. Prilike, dođeš, upoznaš Milicu i vidiš jedno mirno i lepo dete. I onda se upoznaš s njom malo bolje i shvatiš da je ona, da, umreš od smeha. Idemo dalje. Da li ste se nekada gadano posvađali? Ne. Iako je bio neki nesporazum, pričala smo. Toliko verujete jedan drugoj. Hajde da vidimo. Uhvatite sigurno. Super jake ili super brze? Mi smo jedno i drugo. Mislim, želele bi smo drugo. Da li ste slične po izgledu? Ljunite. Koliko vremena provodite dopisivajući se? Pa ne provodimo toliko puno. A, zovem. U, izdala se zovem. Pa, ja pošaljem me deste i odgovorim i neko posluti. Da, dopisamo se baš. Obično izlazimo nama. Inače, da napomenem, nama je BFF i Anja Simić, ali ona je trenutno na moru, tako da sorry, Anja. Ljubimo te! A Jana isto! Koji treba više vremena da se spremi? Ne budi tužna. U stvari i meni. Sto puta si ti mene čekala i sto puta si me tebe čekala. Obima nam treba puno da se spremi. Tako je. Kako zovete jedna drugu? Miti. Paperina. Paperina. Da, inače Milica sve devojčice sa baleta upisuje kao to ime, pa onda napiše balerina. A mene je pogrešilo kucanje i napisala je paperina. Poslednje pitanje za danas je koja vam je omiljena knjiga? Evo, prvo Milica da kažem. Ajde, što misliš, pogađaj. Online devoj. A meni je omiljena knjiga Dečac Pavlova ulica. Tako je. Znači, lektira koja je dobra lektira. Iako su selektire loše, ali ovo je dobro.
izuzetak. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Posjetite Miličin kanal i obavezno se subscribe-ite na njega i link će biti u opisu videa. Ako vam se video svidao, lajkujte, subscribe-ujte i komentarišite. I ove nedelje će izlaziti još videa sa Milicom. Tako da vidjet ćete, ja mislim će biti baš zabavan taj video. Hoće, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao! Bye!